I čao ljudi moji, ja sam Mile i dobrodošli u moju novu epizodu od Blata do Zlata na Farming Simulator 22. Tako da ljudi moji, nastavljam dalje sa ovom sjajnom epizodom. Kao što vidite, nešto sam i zaradio para, igrao sam malo od Blata do Zlata na ovoj mapi kako bi zaradio nešto para naravno. Ja ću tako i da igram i vjerojatno i van videoklipa kako bi vama bio zanimljiviji sam videoklip. Uglavnom nemojte da se brinete, neću da čitujem ovo ono, sve je ok, to se opustite. I ja ću igrati i van videoklipa na ovoj mapi kako bi ja zaradio malo više para i kako bi uglavnom vama bili što više zanimljivi same epizode. Tako da ljudi moji, sve je tu kako je. U prošloj epizodi imao sam malo manje para nego inače, ali sada sam radio i misije, tačnije sam pomagao svojim komšijama i evo imam 1460 evra, što nije loše. Uglavnom ljudi moji, ja sam već, znači već mi je pozvao jedan komšija da dođem da mu pomognem da vadimo krompir. Ljudi moji, želim da vam kažem, ove misije sa košijom trave su zbagane. Kad idem na ovo Tomorrow i Times, samo mi nestane misija. Tako da ja ću morati da imam svoje sprave, uglavnom balerku itd. To sve što mi tu bude trebalo, evo tu vam piše šta sve treba. Kad to budem imao svoje, onda ću samo ići ovo tu, ovaj accept i to je to. I onda ja mogu da radim ovu misiju bez problema. Tako da to je to. Bio sam ja isto van videoklipa testirao ove to misije, ali svaku koju sam pokrenuo ona se zbaga i sama mi nestane. Tako da morat ću da imam svoje sprave kako bi ja mogao da radim ovu misiju. Tako da to je to. Uglavnom radio sam misije i ovaj kombajn. Vršio sam žito, soju, ovo ono i to je to. Jeste da to se malo manje zaradi, ali može da se zaradi dosta dobro, zato što vi dobijate kao neki bonus i to je po meni jako, jako dobro. Tako da ljudi moji, idem da izađem i otiću naravno na tab da se prebacim, drugačije mi ne vredi, ili jednostavno da idem sa Vladimircem do tamo. Pa mogu bi tako sa Vladimircem, kao u stvarnom životu. Znači upališ automobil ili traktor i odeš tamo. Kao što vidite, sada je trenutno 7:30 ujutru na mapi. I to je to. U prošlom videoklipu sam izorao ovu tu njivu, ovo ono. Tako da uvek radim nešto što se tiče drugačije nešto. Ali evo ga, ovo je tu blizu, tako da evo ja ću ovo ovdje ovako da ostavim. Komšija je, ljudi moji, znači bogat jako. Prebogat je i gledajte šta ima ovaj komšija. Znači, JCB ima, znači sve ima. Ali okej. Okay. Uglavnom mala je njiva, a ovo su velike sprave, tako da ima malo i problema i da se okrenem. A to ćete da vidite isto. Tako da idem ja sada ovako malo rikverc, pa ću otići sa ove strane. Mene je rekao komšija da mogu da gazim ovako slobodno, pa ajde, nema veze. Ali rekao mi komšija da u šopu imam drugi traktor, ako mi ovaj bar ne paše. Zašto ovaj traktor je zglobni koliko ja vidim. A mogu da uzmem onaj drugi traktor koji nije zglobni, ljudi moji. I možda će mi biti malo i bolje sa njim da upravljam, pošto ja baš ne volim ovaj traktor, baš mi malo ne odgovara. A velika sprava ima i malo i još veće sprave tačnije ima, tako da ok, opušteno ovo ide. Hvala vam puno na pregledima, na lajkovima, idemo samo jako do 1000 subscribera, ja sam rekao na 1000 subscribera bit će giveaway Farming Simulator 22 i to će biti 2K-a ljudi moji. Tako da šta da vam kažem, šerujte moj kanal vašim prijateljima pa nek se subscribe-uju i to je to. Dobro. Okay. Dobro, dobro, ide ovo meni sasvim solidno, samo da vidimo kako napreduje.
Dobro, dobro, napreduje, ovo 45%, možda bi ja trebao uvijek da idem samo rikverc, da ja ne moram da se okrećem, ali ne sviđa mi se da idem ovako baš, da kažem, ove rikverc. Meni je i bio, rekao komšija, pošto su ovo njegove njive, da ja mogu i malo i da zgazim ako treba. Ali ja neću, nisam takav, ja se malo više trudim da ne bude taj problem, a evo gledajte, znači tu je baš malo komplikovano. Želim da uvatim ovaj tu red, ali dobro, mislim da vata, sad ne znam koliko vata otprilike, ali ovo baš me nervira, ovaj traktor, ovo zglobnije koliko ja vidim, ili možda i nije, ali jeste, po meni jeste. Ako nije, vi mi napišite, ali ja mislim da je on zglobni. Dobro, dobro, ali mislim da ću ja definitivno da se prebacim na tab do shopa da uzmem onaj drugi traktor, pošto ovaj traktor malo me i nervira. A vidimo koliko on ide na satu. Pa dobro, ide ovaj dosta. Ide dosta, dobro. Ništa, tu samo gas, evo, ovaj traktor mislim da ima dovoljno snage konjskih da povuče ono spravo za vađenje krompira. Tako da, ajde, vidjet ćemo kako radi. A ja ću vući sa ove strane. Već kad kaže komšija da mu mogu da mu zgazim da ova sprava vadi sve sa zemlje, onda tako i da napravim. Ja sam, ljudi moji, izbacio onaj mot ja moram da kačim i prikolicu i to, i jednostavno mi je zbagani mot i morao sam da ga izbacim pošto ne radi baš kako treba i to mi se ne sviđa. Evo ga, ljudi moji, sada ovo ide laganica, ali mislim da je bolje čak sa ovim žutim traktorom zato što je veći. Sad ja baš moram malo da nabadam ovako sa ove strane da ja radim. Ali dobro, ide jako, jako polako i sigurno. Tako da, ja ću se potruditi na ovoj mapi da dođem do jedno od prilike miliona, ako uspem, ili jedno pola miliona. Vidjet ćemo. Pošto biće baš malo, da kažem, komplikovano dosta, ali dobro, šta da se radi, ali samo polako. Moram još baš dosta ljudi da poskida modove za farming za male mašine. Znam ja tačno šta ću još da skinem, ali polako, još ne žurim. I to je to što imam još da vam kažem, nemam pojma. Sada će ovo ovako laganica da napravim posao. A vi uživajte, zavalite se u stolicu, otvorite čips ili nešto slatko i jedite i uživajte. Ja ću tu malo da ubrzam videoklip i to je to. Thank you.
I ljudi moji, evo mene nazad, kao što vidite, još malo i sam završio, ostalo mi je još ovo tu malo. Boga mi, malo sam se namučio, ako ste ovo vidjeli na klipu, znači, jako je mala njiva i onda jednostavno malo baš imam problema, a sprave su jako, jako velike. Ali dobro, šta je tu je, mislim da sam sve odradio. Ja sam sve odrađeno, tako da, eto ga, to je to, ja ću ovo da spustim i ovo mogu da podignem. Dobro, ništa, ovako neka stoji i idem da upalim ICB i da zakačim onu prikolicu koja je u samoj šumi ostala. Ja sam tamo prikolicu namjerno tako ostavio da mi ne smeta jednostavno, ali okej. Okay. Dobro. Ok, evo ga. I onda samo da vidim gdje ja to moram da idem. Samo malo, ovo ćemo ovako, da vidimo da li baš moram ispod, skroz. Ne znam, ne znam što neće da kipa. Ćemo mi to da proverimo, baš je velika, velika isprava. Možda ja trebam malo ovako da uteram kroz. A, evo ga. Evo ga, radi ovo, ljudi, moj posao. Sve sam odradio, sada kad to budem napravio sa prikolicom, kad budem istresio tamo gdje treba, znači restoran, brza hrana moram da ovaj dostavim. Ajde da vidimo gdje se to nalazi. Samo malo gdje se to... To ovdje. Fast food restaurant. Evo ga, idemo tak. To je to. Je li je sve otišlo, je li je sve ispražnjeno? Jeste, dobro. Sada ćemo mi ovo ovako. I to je to, da otkačim i da ugasim traktor i idem tamo gdje mi kaže da moram da idem. Evo, to je ovdje pored odmah. Tako da, super. To mogu i sa ove strane šta fali. Već kad ima prostora mogu da izađem. To nije problem. Ali, boga mi, baš je zeznuto ovo. I to jako. Jako je mala mapa, ali je zanimljiva. Zanimljiva je baš puno mapa. Sada da će ovdje moći da smotam. Nekako, pa trebao bi. Traktor je zglobni. Dobro. Ga. To se ovdje dostavlja. E, super. I to je to. Da mi kaže da moram da napravim CTRL I bi trebalo. Hajde da vidimo da li to ide tako baš. Aha, nije. Baš malo imam problema, ne znam ili sam trebao još malo da idem napred. Evo ga. E, tako već da. Tako već, da, evo ga, da vidimo misija šta kaže. Evo ga, gotova misija, ljudi moji, gotova misija. Dosta sam i zaradio, zato što je ostalo nešto krompira. I onda sam zaradio, evo ga, još ovako, i to je to, gledajte ovo. Koji biznis, ljudi moji, kakav biznis, to je neverovatno, ljudi moji. Neverovatno, tako da... Jako sam puno zaradio, ljudi moji, kao što možete da vidite, mislim da sam zaradio, ako se ovo računa, septembar mjesec, zaradio sam 1146 evra. Ne, zaradio sam 2016 evra, sam zaradio ovaj mjesec u septembru. To nije loše, ljudi moji, nije loše uopšte i mislim da... je ovo jako, jako dobro. Kao što vidite, ima tu baš dosta misija da se radi. Ja ću tu da radim još dosta, dosta misija. Šta mi budu rekli, ali gledajte, već imam, ljudi moji, 3000 evra. Skoro 3500 evra. Što je jako, jako dobro po meni. I
Mislim, zadovoljan sam puno. Idem do svog Vladimirca i da se vratim do moje farmice, ljudi moji. Morat ću u sljedećem klipu da spremim ovu moju njivu i još da napravim još uglavnom par poslova da pomognem komšijama. I to je to. Ovo, nikad nisam bio da vidim ovaj silos kakav je, ali gledajte, ovaj silos je jako, jako star, tako da... Ali ajde, šta da se radi. Evo, hoću ja baš ovako da ostavim Vladimirca. Ajde da vidimo uspod ovaj silos kakav je. Pa, dobar je silos, jeste star dosta, ali okej, okay, mislim poslužit će on. Definitivno. A što se tiče moje farme, ovo tu, svo stablo šta je i ove tu njive, to ću ja sve da napravim da bude jedna farma, jako, jako dobra farma. Tako da imat ću i životinje, imat ću svega, ali polako, ljudi moji, sa vremenom i to je to. Ništa, ako vam se sviđa ovaj videoklip, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo do sljedećeg videoklipa. Ćao, ljudi moji.